Dobro veče. Jel me vidite? Kako ste? E, drugari, drago mi je što vas vidim. Mi ćemo večeras da radimo malo drugačiju preskonferenciju. Dragana je tu, kao što vidite. Održali smo koncert, to jest ona. Koncerte? Koncerte, tako je. I samo ko ima pitanja, prvo molim vas da ustane, da se predstavi, da kaže iz koje redakcije dolazi i da postavi pitanje i to je to. Izvolite. Da, ne morate da ustanete. Ne morate da ustanete, čisto da znamo. Možete reći samo. Koja redakcija i tako lepo. Izvolite. Znači. Evo ja ću Kristijana Ćašić, Informer. Kakvi su vam utisci sa koncerta? Fantastični. Ja sam ispunjena ljubavlju, ispunjena energijom. Mogu, imam osjećaj još 3 sata da pevam. Mogu negde da zaglavim sa društvom i ekipom, da imamo neki after party, ali tu mi je porodica, malo bih i sa njima, jer sam prilično dugo bila odsutna zbog priprema, vidite i sami. Ja mislim da ovi koncerti najviše dokazuju koliko sam ja u stvari radila i zašto sam toliko dugo bila u Beogradu i koliko sam se potrudila i dobila sam najlepše moguće komplimente. Bože, nikad nisam toliko komplimenata, ali tako fantastičnih komplimenata dobila nego za ova 2 dana i za ova 2 koncerta. Izvolite. Evo, kolega. Dušo pa ne odveš televizija K1. Dragana, sve čestitke na 2 fantastična koncerta. Hvala puno. Ono što je zanimljivo je to da ste oborili rekord. Sopstveni? Yes. Da. Pre 10 godina je to trajao koncert 4 sata i 15 minuta. Tako nešto, da. Ali da se više od 4,5 sata. Tako je, 4:45, tako su mi rekli. Sad, ako su me slagali, ja vas, ali ne verujem da bi me lagali, izračunat ćemo lagano. Uglavnom, u svakom slučaju, ovo je definitivno rekord svih vremena. Tako je. Ajde malo da budem neskromna, pa što da ne. Tako je. Činjenično stanje. Izvolite, kolega. Pa za mene najemotivniji momenti, inače ovi koncerti su meni, želela sam da jednostavno pokažem emocije, da pokažem ljubav, da pokažem sve ono što mene prati svih 40 godina. Mislim da sam u tome uspela, prvo kod publike. Moram priznati, i ja sam bila vrlo često na rubu suza. Definitivno najemotivniji momenti za mene su to što su Marko i Manuela pristali da se pojave na ekranu kad su svirali za balade koje sam otpevala, zato što oni to inače ne rade, ali ono, mama ipak mama. Stvarno su to zbog mene uradili i mogu vam reći da nikad ih nisam videla tako da su oduševljeni nečim što je vezano za moj posao. Za mene kao majku uvek su ono govorili da sam najbolja mama na svetu, ali u mom poslu, ovo što su videli, pa to su najveći komplimenti koje sam mogla da dobijem, jer to su moja deca, mislim, oni, ja sam njihova mama, nisam ja sad Beyoncé, pa da su me prvi put videli, wow, kao i to. Ali najemotivniji momenti posle ovoga što smo rekli, Marko i Manuela, to su pesme posvećene ljudima koje smo voleli i izgubili. I to je nešto što je meni onako, stvarno me onako dirnulo i bilo je tu još ljudi koje, nažalost, nismo uklopili, nismo mogli da pronađemo prave fotografije sa velikom rezolucijom, da bi to bilo onako kvalitetno, da može lepo da se vidi. Mnogo mi je žao, najviše mi je žao zbog Tošeta Proeskog, ali stvarno nismo uspeli. Koji je bio večeras? Večeras je bio, uspeo si! Pa čestitam. Jaoj, Goranče, hvala ti puno. Ja juče sva tužna, jaoj, kako nismo mogli, Tošeta, i uspeo si. Hvala ti najlepše. Stvarno si me oduševio, sad si me ono kupio, apsolutno. Da, do sad nisam. Da, ali dobro, sada stvarno. I to je nešto što nekako, ja se strašno vezujem za ljude. Ja mnogo volim ljude i koje i poznajem i slabije poznajem, a tek ko su moji saradnici, kolege, prijatelji,
Oni su meni, ja njih mnogo volim i onda kad izgubiš tako nekoga koga mnogo voliš ili poštuješ, to je bolno i to nikad ne prolazi, to moramo da priznamo. Ja sam imala i tu privilegiju i čast i zadovoljstvo i da sarađujem i da se družim sa velikim ljudima, velikanima, kao što su, na primjer, Bata Živojinović, Manda, mnogo ljudi i mnogo je bolno kad ih nema. Ovo su trenuci kad ja prosto želim da se ljudi sete njih, jer, opet kažem, brz život ponekad nas odvede, ono, zaboravimo neke izuzetno bitne ljude ili ih se u trenutku ne setimo. Ali ja se uvek trudim da podsjetim na prave ljude. Hvala puno. Izvolite. Maša Kostić, Prvi televizija. Evo, u posljednja dva dana smo imali priliku da konačno vidimo vas sa plešačima iz Rame uz Rame. Kakvi su utisci sada kada ste konačno zaplesili sa njima na Vini areni? Pa to mi je onako jako slatko. Mislim, moram da priznam da je većina plesača iz grupe Beat Street, znači Beba Jovanka ili Lola, kako smo je zvali u show programu, to su njihovi profesionalni plesači, ali naravno, kao što sam obećala, tu su bili i naši plesači iz show programa, koje sam mnogo zavolela. I eto, mogu slobodno da kažem da su i oni mene jako zavoleli i mislim da se to videlo na sceni i koliko su se trudili i koliko je ta neka bliskost naša i te naše interne šale koje smo čak koristili onako potpuno spontano na sceni. I to meni znači, ja volim da imam ljude oko sebe koje volim. To me čini sigurnom, to me čini srećnom, to me čini poletnom i daje mi snage da izdržim i onda kad mislim, sad sam se već umorila, hoću li moći i onda kad krene energija, to je nešto najjače. Zato je mnogo bitno imati prave ljude oko sebe koje volite, koji vas vole, koji su vam vetar u leđa, a to su, eto, pokazalo se čak i naši takmičari iz Rame uz Rame. Izvolite. Milan Mitić, Pink televizija, poklon. Izvolite. Prodam čestitom u sadu. Hvala puno. Šta sada posle ovoga? Pa posle ovoga imat ćemo turneju, onako prilično veliku, mislim da je nekih 40 gradova za sada u pitanju. Računam na dosta kuća da ćemo sagraditi. Aleksandar Njegovan je rekao, više se vezujući za Beograd i ove neke donacije koje su sada u ovoj bliskoj budućnosti, ali pošto će biti dosta gradova, bit će tu još dosta kuća i mnogo se radujem tome i jako sam ispunjena i srećna zbog toga. I to su, to je još jedan odgovor na pitanje šta je to što je najemotivnije meni na koncertu, bilo pored svega ovoga što sam već rekla, to je baš to što kad je izašao Aleksandar pored mene i rekao sve to vezano za našu veliku akciju, meni je srce tako brzo tuklo i toliko imam velika očekivanja od svega toga, da ja to moram da ispunim. Ako sam rekla da večeras će biti najduži koncert i da ću i svoj rekord prevazići i uradila sam, uradit ću i ovo. Znači, bit će još više kuća nego što smo planirali, a ja verujem u organizaciju Srbi za Srbe, verujem u sebe, verujem u svoju publiku, verujem u dobre ljude koji imaju velike, jake firme, kao što je, na primer, Voda Voda koja se prva priključila, čak stavila moj logo turneja humanosti Rame uz Rame, što stvarno nisam očekivala, apsolutno, i time su me stvarno oduševili i počastvovana sam, stvarno jesam počastvovana, tako da mnogo verujem u ljude i znam da ćemo uraditi velike stvari, a to je ono što svakog normalnog čoveka ispunjava, čini ga srećnim i tera ga da onako ide dalje i da još nešto više učini ako je u mogućnosti. Izvolite. Pa znate šta, ja kao što sam već govorila,
ja ovim nisam se oprostila od muzike i publike, ne daj Bože, to ako budete to objavili, znači ovi moji bit će puna bolnica hitnih slučajeva, nemojte, molim vas, to da mi uradite. Ja sam se trudila da im objasnim o čemu se radi. Naravno, ja neću prestati još da se bavim muzikom, zato što to toliko volim i kad ih vidim onako ispred sebe, jao, i to je kod mene nirvana, sve mi je lepo i tako, ja sam sva onako, ono, sve mi je fenomenalno i ružičasto i tako dalje. Ali kad sam rekla poslednja arena, to mislim na jednu izuzetno ozbiljnu, tešku organizaciju, organizaciju koja mnogo košta, znači ne samo organizatore, nego i mene mnogo košta. I kada sam to shvatila, naravno, bio je red da ja stvarno ispunim očekivanja, izvinjam se, samo da malo se pomerim, da me svi lepo vidite, ja se nadam da me vidite, stvarno sam želela da ispunim očekivanja svoje publike, da obeležim 40 godina veliki jubilej na pravi način, nebitno koliko to košta, ali onda sam, posle kad sam razmislila, rekla, ali mogla sam i to da dam, da napravimo neku kuću, znaš, dodatno, i onda sam sebi rekla, ne, neću to više raditi. Ja ću se sada lepo družiti sa publikom, na druge načine, postoje lakši načini, postoje jeftiniji načini, jeftiniji u smislu, kao ono kad ja kažem, pa ne moram da ja sada da kupim, ne znam, neku skupu garderobu, znate koliko me briga za to, imam mnogo većih prioriteta i mnogo pametnijih stvari koje mogu da kupim tim novcem ili da poklonim ili da usrećim nekoga. E, to je baš i ovo. Na neki način sam tako mislila i ubeđena sam da je ovo moja poslednja turneja. Ne turneja, jo, ne, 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 jo, brišite to, brišite, poslednja arena. Jer Twitter već gori i već su ljudi ono, ne, nemoguće, nije istina. Pa nije valjda, pa su oni mene čuli, pobogu. Dobro čuli, ajde. Jo, ja ću morati sad sve to lepo dobiti. Ajmo iz početka. Šta iz početka? Šta je pitanje? Da li je ovo vaša poslednja arena? Koja arena? Beogradska. Verovatno da. Naravno, ali to nije pitanje. Mogu ja da vam odgovorim? Molim te, Gorane, odgovori. Možda ja ne umem lepo da odgovorim. Marko Jović, Kurir. Izvolite. Mnogo kolega vas je podržalo, što je nekako i normalno. Hvala vam, puno, puno, puno. Jer i vi ste velika podrška svim kolegama, ali nekako je danas je nekako najvišćanija ona objava, velika objava Jelene Karleuše. Vi ste stavili komentar, ali eto, kako ste vi to doživjeli baš u tom trenutku, onako ono što mi nismo videli? Pa znate šta, ja stvarno imam veliku podršku mojih kolega i to je jedan divan osjećaj. To je osjećaj, opet govorim sigurnosti, ne znam, možda često koristim tu reč, pa delujem nesigurno. Nisam ja toliko nesigurna, ja samo ne volim negativne stvari da mi se dešavaju u životu. I onda, kad sam svesna tako divnih, ono, ne da su divne reči, nego ja nisam znala gde se nalazim kad sam pročitala. Ono je toliko fantastično, prelepo, sa jednom divnom emocijom, podrškom meni. Ja iskreno, ono, rasplakala sam se. Tu su i mlađe kolege takođe, tu su i starije moje kolege koje mi stvarno onako od srca čestitaju, žele sve najbolje i to je divan osjećaj. Ali kad pročitate, oni meni jave na telefon, ostave govornu poruku, ali kad onako javno neko ostavi, u stvari ono je objava, je li tako, ili? Da, post. Post. Prosto imaju svoje snimke kako se provodilo sve vreme. Da, ali to je na storiju bilo, to sam videla. Ne, post je, post je bio. A post je bio. I post? Post je bio. Ima više objava, ali vidno da je opis... Opis je bio, znači, ja nemam reči kojima bih joj se zahvalila i... Zar ne mislite da je to mnogo lepo da ljudi podržavaju jedni druge? Evo, videli ste i večeras, ja svoje ljude čuvam, ja sarađujem sa ljudima i nebitno, opet ponavljam, da li su popularni, manje popularni, bitni, manje bitni u nekom trenutku, ja njih nikada ne ostavljam.
Nikada, nikada. I uvek sam tu ako mogu da nešto pomognem, da izvučem na površinu, da ponovo dam neku šansu. Prosto mislim da je mnogo lepo kad ljudi podržavaju jedni druge u jednom poslu. Ne samo da je lepo, to je na neki način i neophodno. I to daje jednu jedan izuzetno lep osjećaj koji vas usrećuje i opet ponavljam, čini sigurnim. Sve još jedno pitanje, vaši roditelji su večera bili, što je vaše iznenađenje, koliko puta su oni uopšte bili na vašim kodnostima? Pa bili su svaki put kada to mogu, naravno, ali ja ih nisam videla večeras, verujte mi, vi jeste, drago mi je, ja ih nisam videla zato što jednostavno ja sam morala da žurim, došla sam pre svih, evo sad odlazim posle svih, da bih ispoštovala i vas, zato što ste i vi divni, imali strpljenja da sačekate do kraja i da ispoštujete moju publiku prvenstveno, jer mi smo mali after party imali, kao što ste videli, tako da smo zadržali vas malo duže, ali hvala vam puno na podršci, jer i to mi mnogo znači, jer i kad vidim tako lica koja me gledaju lepim očima, ono, pozitivno, meni je to nešto što stvarno meni mnogo znači. Evo, verujte mi, možda to čudno zvuči posle 40 godina karijere, možda bih trebala da budem onako, ne znam, otporna na metke, znate, onaj fazon, što kaže Tanja da imam pancir i to, ali ne, nemam ga i nikad. Jednostavno sam takva, otvorena za ljude i mogu biti povređena. Ali kad vidim tako da me neko, opet kažem, gleda lepim, toplim očima, meni je to poklon najveći na svetu. Izvolite, kolega, još dva pitanja samo, molim vas. Marko, Republika, da sam Dragana, dobroveče. Dobroveče. Ova dva sjajna koncerta. Hvala puno. Ovo što znate i sami, koliko sam puta bio na vašim koncertima i na vašim koncertima, jednu stvar sam primetio. Moram da vas pitam, što ste prekinuli tradiciju slikanja sa fanovima i mislim da su mnogo razočarani neki ljudi koji su bili sinoć. Pa nisam ja prekinula. Ja sam njih obavestila da ja posle prvog koncerta nemam šansi da ostanem, zato što sam se plašila hoću li izdržati danas. Jer ja sam, kad su me svi pitali zašto samo dve arene, ja sam govorila da sam ja žena koja ima godina, koliko ima godina i da ja nikada ne znam da li ću moći da izdržim ono prosto fizički ovaj koncert. Ja sam im rekla, ljudi, prvi dan zaboravite me. Ja moram da trčim ono do hotela, da se odmorim i da budem spremna za drugi koncert. Posle drugog koncerta, vaša sam, radite sa mnom šta hoćete. Tako da oni čekaju da završimo konferenciju i ima ih još tu, tako da nemojte misliti da sam ja to prekinula. Ja to nikada ne prekidam i oni to jako dobro znaju, a ne verujem da mogu da budu ljuti jer su svesni, jer sam im ja sve to lepo objasnila, zato što smo u kontaktu. Ne, komentar bio sad da smo bili u Pan Pitu, produžili ste koncert, sad će biti umorno ništa kao slike sa Pitu. Pa to je možda neko rekao ko baš i nije moj, onaj totalni fan. Šalim se. Ne, bit će sigurno. Mislim, oni znaju, oni mene znaju. Ja i kad padam sa nogu, ja čak znam i da sednem sa njima na nekoj pumpi posle trga gde sam pevala 3,5 sata bez prestanka i nastavim da im pevam. Mislim, postoji i snimci toga, tako da jedinstvena sam u tome, da vam kažem iskreno i ne znam šta mi je. Jasno, još jedno pitanje, izvolite kolega. Još jedno pitanje. Dragana, šta su vam rekli Marko i Manuela? Kako su se proverili na koncertima? Ja bih tako volela vama da pročitam njihove poruke od sinoć, posle koncerta. U životu se nisam osetila tako ponosno. Ja sam toliko komplimenata dobijala od veličina, od novinara, od čak stranih zvezda i svega. Ali kad su meni, moji Marko i Manuela poslali poruku takvog oduševljenja, koji su gledali po Austriji razne svetske zvezde i tako dalje, gde su se čak drznuli da kažu da nijedna od tih svetskih zvezde ne imala koncert kao mama, to su najlepše poruke. Ali stvarno jesu. I ja znam da su iskrene.
jer mi imamo izuzetno iskren odnos jedni prema drugima i tu nema onoga ja te volim, mama sam ti, ti si najbolji ili najbolja na svetu ili ja sam vaša mama pa sam najbolja na svetu. Ne. Mi smo vrlo realni, čvrsto na zemlji, tako da ja znam kad me pohvale, to je onda wow. Hvala vam svima. Hvala vam najlepše. Puno, puno, puno vam hvala.